Dobro jutro, dobar dan. Želim još jednom, dragi gledalci. Od pola šest smo sa vama i evo, posle deset, kao što sam i najavila, jedna važna i zanimljiva tema. Svečana akademija povodom jubileja 100 godina od osnivanja udruženja Užičana u Beogradu održat će se u subotu 17. juna sa početkom u 12 časova u Domu Vojske Srbije. Ovim povodom moji gosti su Miloš Tucović, koji je predsednik udruženja. Dobro jutro vam želim, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao. I član predsedništva udruženja dr. Dejan Pilčević, docent Medicinskog fakulteta Univerziteta odbrane, zaposlen kao nefrolog na VMA. Rekao i noćas, još jedno čestitke i Đokoviću i Jokiću. Lepo je dana biti Srbin, lepo je biti Srbin, lepo je biti Užičanin. E, dobro ste ovo rekli. To će mi biti tema od 11 sati. Koliko smo pričali ovih dana o tom svetskom, a našem uspehu, da li će ući u istoriju. Mislim da smo svi negde istinski veća i ono što je važno, što sve vreme i provlačite kroz ovaj razgovor, je to nikad ne zaboraviti odakle si i ono što nosiš u sebi, to pokazati čitavom svetu. Ko su ljudi koji... Kada smo bila fotografije, evo vidjet ćemo još jednom. Znači, i ostalo, znači, nema grane, nema delatnosti od privrede, od politike. Ja bih zahvalio samo i još jedno rekao, najbolji pokazati, jedan najbolji reprezentant. Hvala. Filipe, idemo sad. Dobro jutro, dobar dan već, dragi gledalci. Sa vama smo do 12 sati i pričamo o ovim najlepšim temama o kojima možemo pričati. Najbolji koji je ikad hodao ovom planetom. Na ovaj način svi svetski mediji, tako reći svi, izveštavaju je o Novaku Đokoviću nakon što je u nedelju, 11. juna u Parizu, osvajanjem titule na Roland Garrosu, postao rekorder sa osvojena 23 Grand Slema, ispisao novu stranicu istorije tenisa i onda tako na krilima tog uspeha i tog zadovoljstva dobijemo informaciju i za Nikolu Jokića. Mnogi su ih gledali noćas, pa odmah da predstavim i moje dragi goste, Dražen Ostojić i Dejan Kojić iz Teniskog saveza Srbije. Dobro jutro vam želim, dobro mi došli. Dobro jutro. Čitala sam već u Srpskom telegrafu, se pisalo. Jeste gledali Jokića noćas ili niste? Iskreno, budem ja, jesam. A kada je u tom obraćanju rekao za te snove, da mladi, da deca celog sveta godina i tako sigurno priča šta želi i kako će doći. I projekata u koji su uložile, sećate se njegove priče, Đoković je sa početka palačinka. Da, non stop apelujemo na našu decu da se bavi sportom. Ne mora da bude tenis, može, mislim, bilo šta. Bitno je da decu sklonimo sa ulice i da su deca uključena u barem jedan vid sporta, jer imamo problem. Iskreno, evo ja već, a šestno, medija ligu neku pre 15-20 godina, je i eto, sad smo se sreli. Ali gde? Pa sport nas je spojio. I to je fenomenalno. Znači, treba se što više uključiti u sport i to je budućnost. Jer stvarno imamo mačku spraga, kako se kaže. Dražene, gledam da sa pažnjom čitaš Srpski telegraf. Zato uvijek volim i dan danas od pozadi da čitam novine i zato ovo izgleda. Treba pet puta pročitati takvu stvar, upravo zbog deci, naših deci, čita si to i pet puta i pratiti. Ja sam jutro počela program sa tim vestima, pa u okviru prelistavanja i kasnije. Mislim da ovo tema ima preveliku želju. On igrao pored tenisa u vreme finala. Da ga što prestigne, verovatno. Jer je njemu to bitno i to je nešto gde možda možemo... Su pitanja vezana i za politiku. Iz vašeg ugla, kakav utisak oni ostavljaju na kuću? Znači, beskrajno duhoviti jedan i drugi. Pa ovog pitaju šta ćete raditi nas i u svetu i koriste svaku priliku. I Đoković je napisao ono što svi znamo. Čovek zna odakle, čovek hoće da ide na svoje Kosovo, da krsti. Gano, oni prijeđu preko toga, a da poruka koju su poslali vrlo dobro ostane u glavi tim koji pitaju i ono koji treba da čuju i vide da je Kosovo srce Srbije i da oni su porodični ljudi, da njih ne zanimaju ni neke trake sa duginim bojama. Pa, tu smo pred kraj. Vidimo se, zaista, ovo su važne i dobre teme. Kako je u sekundi ispalski neki potez, da. Tribling. Da. Mnogo hvala što ste bili gosti novog jutra. Nastavljamo novo jutro, dragi gledalci, i pričamo o sinoćem intervjuu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, u kojem je govorio o svim aktualnim temama koje su bitne za sve građane Srbije, a Olivera Miletović, novinarka, i Dragoslav Bokan, predsednik Instituta za nacionalnu strategiju, su moji gosti. Dobro jutro vam želim. Dobrodošli. I videli smo juče intervju predsednika Vučića u misiji Ćirilica na Happy televiziji.
Predsednik je analizirao kompletnu situaciju u zemlji, osvrnuo se na neke od glavnih tema. Čini se da je jedna od glavnih tema bila problem Kosova i Metohije, sve ono što se dešava naročito poslednje dve nedelje. I između ostalog je rekao da se komplikuje situacija na Kosovu i Metohiji i da ga to jako brine. Ja bih možda da krenemo od te teme. Da, komplikuje se situacija ne samo na Kosovu i Metohiji. I da je to naš prioritet, dakle, u ovom trenutku. Odnosi se menjaju, niko ne zna kako će se završiti sukob, da kažem, dve civilizacije, NATO pakta i Rusije. Gde će Rusija izaći, da li će to biti Dunav ili nešto treće. Nemačka, vidimo alternativu. I od predsednika da govor mržnje mora stati, da jedinstvo i treba da bude tu i da je on otvoren za razgovore, ali kako kaže, neću razgovarati pod pritiscima, ucenama i pretnjama. Pre svega pomaže Bog da ne zaboravi. Ne treba da se stavi u drugi plan. Odmah da kažemo šta je nasilje. Recimo, karikatura je nasilje. I reč može uvreda, da bude nasilna. Uvreda je nasilje. I smevanje crkve u jednom mučeničkom narodu sa crkvom koja je isto tako stradala kao i narod, neki put i ispred i više od naroda, to je isto nasilje. Pominjanje tuđe dece, porodica. Smanjivanje dostojanstva nečijeg je nasilje. Znači, nije samo nasilje, to je kraj nasilja. Pazite, ako vas prvo dehumanizuju karikaturom, pokažu da ste vi niko i ništa, da smo mi svi neki pacovi ispod nekog stola na kome sede gazde ove države i bacaju mrvice, a mi se bacamo ko pacovi, hvatamo te mrvice. Ako nas tako prikazuju, imate ideju političkog protesta, moramo da razdvojimo. Prvi protesti koji su nosili onaj slogan protiv nasilja su bili hibridni. Bilo je tu i ljudi koji su patili zbog stradanja, ljudi koji su želi da svojom pojavom na ulicu kaže da im nije sve jedno, da neće sede kući. I bilo je ljudi. To mi je i posao. Ali ako oni kažu, mi nećemo da razgovaramo, šta to znači? Kakav je to koncept? Pa šta hoćete onda? Polje, niste dobrodošli. Znači, mi imamo sukob naroda i građana. Ajmo da definišemo to. Sukob naroda... Krenula s tim da mi je jedna od stvarno važnih poruka koje smo juče i čuli od predsjednika, to je, mislim, molim sve da zaustavimo govor mržnje. Postoji u javnom prostoru. Postoji u Evropi, da sad ne ponavljam i govorim manje više poznate činjenice. Dakle, to je ono da živimo kao sam normalan svet. Nažalost, taj sav normalan svet je došao i ovdje. Sve može da stoički podnesem, sem tog ataka na decu i sve one strašne poruke koje su sizele svih ovih godina, bile su upućene njegove deci. Tako se sigurno i osjećaju ovi glumci, roditelji. Tako da u tom svistu, kogod da stoji iza tog profila, ja se iskreno nadam, iza svakog profila koji se takvim stvarima bavi. Problem je što je već targetiran da je neko iza tog profila neko koji je blizak vlasti. Dakle, ja se služim onim latinim ličnog komfora. U tom smislu mislim da je važno da na tome još radimo. Radimo dovoljno, iskoristit ću priliku. Dakle, nakon dolaska ove vlasti, evo, Bokan je svedok, od 1999. godine do 2015. 2016. jedina televizija, jedina emisija u kojoj je dolazio bila je moja. On i Dražan Đelković i svi ljudi, da kažem, desno orijentisani, dok su vladale demokratske, da kažem... Pretnje, hoćemo, krenemo od toga. Na adresu moje kuće su slate fotografije bez glave moje dece. To je strašno. A što sam je trebao da radim? Da se kome da se javi, tisti, treba im trojanski konj, treba o nasilju na Kosovu i Metohiji, koje se aktualno dešava tih dana. Ja sam znao da je to fraza, da to protiv nasilja možda piše abrakadabra, ne znam, šta god hoćeš. To je kao centar za brigu o sebi. Oni to vode. Znači, ta ideja... A nasilje na Kosovu postoje već duže vreme. Političke zahteve. Ima čuveno ono, ima jedan slogan koji neću nikad zaboraviti zbog bezobrazluka. Kaže ovako, daćeš, daćeš... Ima ta ovih dana toliko pominjana radikalizacija. Kako ćete biti kažnjeni? Oduzimanjem teritorija. Dakle, to su sve opasne političke, da kažem, vešto upakovane formulacije. Mi smo krivi za rat, mi smo odgovorni za rat, u Srebrenici je... Ukidanje Republike Srpske, to je ta priča. Naravno, naravno. Dakle, pošto oni ne govori sve... Tako što se mene lično tiče kao jedinke, kao novinara koji radi na jednoj lokalnoj televiziji, oni nemaju apsolutno nikakav kredibilitet. Apsolutno.
oni imaju vetar u leđa, imaju zeleno svetlo i zato najavljuju radikalizaciju. I da iskoristim vašu priliku, ono mora da nam obezbedi da mi normalno funkcionišemo, da ne budemo taoci jedne manjine. Znači, samo da kažem nešto po meni veoma, veoma važno, o čemu članove člana partije da guraju pre nego neko ko nije član partije. Šta je razlika? Do skoro, ako biste vi branili Aleksandra Vučića kao predsjednika Srbije, imamo priliku, pazite, naši protivnici, kogod je protiv Aleksandra Vučića, on je u ekipi. Da li je on levičar, desničar, LGBT, sve strane. S druge strane, imamo ljude koji su rusofili na jedan drugačiji način, ne žele tu medijatorsku ulogu, koju Rusija želi. Pa imate nesporazum. Među predsjednika i predsjednika pogađaju Srbiju upravo po toj izjavi Zinovijeva stalno. Znači, onog sekunda kada ljudi shvate, to je ta razlika. I zato je to skidanje te opterećujuće gvozdene stolice, to kamena o vratu i dolaz... Ste bili gosti Novog jutra, što smo analizirali sve što je sinoć izrečeno, ali smo proširili i na mnoge druge teme. Lepo bi bilo kad bi i na kraju mogli da kažemo pomažu. Svakog sata i novog razgovora. Mogu da vikujem, pomažu. Slobodno. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, sektora za vanredne situacije, zbog poplava izazvanih obilnim padavinama, tokom noći između nedelje i ponedeljka na teritoriji Kruševca, Čačka i Jagodine, evakuisali su ukupno 6 osoba, od kojih 2 dece. U 26 gradova i opština u Srbiji trenutno je na snazi vanredna situacija. Gde je najkritičnije? Kakva je situacija na terenu od jutros? Saznaćemo od Milorada Spasojevića iz Uprave za vatrogasne spasilačke jedinice sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na poziv. Vredno i odgovorno radite i zaista slike onih poplavljenih ulica i kuće nam stižu iz različitih krajeva Srbije. Videli smo kakva je situacija u Čačku, javljala se jutros i naša Vukica Lazović uživo sa terena. Čuli smo i od meteorologa jutros da, boga mi, četvrtak, petak, subotu najavljuju se obilnije padavine. Vi ste u pripravnosti. Da. Iz Republičkog zavoda. Četvrtak, petak, subota, najavljuju se obilne padavine. Možemo reći da ste vi spremni za pomoć ukoliko pomoć bude neophodna? Jeste. Kažem, pratimo se. Mi smo konstantno na vezi po zapad. Prvo počelo je sve sa zapada, da se polako premešta na istok, ali opet ne znamo gde će taj ciklon završiti, tako da vreme pred nama koje se treba iskoristiti, popraviti ono što je mogu. Hvala vam na ovom iscrpnom izveštaju ovoga jutra. Dobro jutro vam želim još jednom, dragi gledalci. Nastavljamo još jednom važnom temom. Predstavnici Srba sa Kosova sastali su se juče sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, a kako je naveo lider Srpske liste Goran Rakić, tom prilikom su upoznali predsjednika sa teškom situacijom u kojoj se nalaze Srbi i južno i severno od Ibra. I juče su se meštani Zvečana i Severne Mitrovice okupili ispred opštinske zgrade kako bi mirnim protestom iskazali zadovoljstvo zbog nasilnih akcija Prištine na severu. A kako sve ovo ocenjuje čitavu situaciju, pitam ovog jutra gospodina Milovana Drecuna, predsednika odbora za Kosovo i Metohiju, često ovde kod nas i analizirate čitavu situaciju. Videla sam danas i veliki intervju sa vama u Politici. I evo, najznačajnija mi je rečenica koju ću izdvojiti: kad bi takozvano Kosovo postalo član Ujedinjenih nacija, niko ne bi mogao da ga spreči da organizuje referendum o ujedinjenju sa Albanijom. To ste između ostalog izjavili. Ko bi mogao? Znate, kad bi to zaista bila suverena, nezavisna država, članica od Marića, nije mogao da dođe do reči od onih upadica sa onim nekakvim prilozima i ostalo. Gledao sam to, retko gledam uopšte političke emisije, ali gledao sam. Anir, ali ja bih volila da stavim u fokus na ono što smo imali priliku da čujemo od predsednika. Između ostalog, važne poruke, ali da se osvrnem na to da već više od 2 nedelje od nasilnog upada Albanaca u opštine na severu Kosova stiče se utisak da se situacija ne menja. Kakav će biti epilog? Čuli smo i predsednika kako komentariše tu situaciju. Ente, posle oštri nisu. I predsednik Vučić je tu apsolutno pravo. Ljudi, ne tražimo ništa drugo. Samo ono na što smo stavili potpis. I mi, i prištinska strana. I praktično Evropska unija, koja je pokrovitelj svega toga. Statut, odnosno nacrt koji bi trebao da uradi Kurti. Iako to nije dogovor. Iako s time ne slažemo. Ne, on treba da uradi. On kaže, izložio je svoju viziju predsedniku Vučiću. Ta vizija, koliko sam video, stavi samo u slučaju pune implementacije
briselskog sporazuma, koji je zapravo EU predlog sporazuma i na osnovu aneksa iz Ohrida. Jednostavno, Beogradu da razgovaramo o drugim stvarima. Uostalom, to je i zahtev Srba koji su izašli iz prije institucija samouprava, pored puštanja uhapšenih, tada uhapšenih i povlačenja specijalnih parapolitskih jedinica. I sada je zahtev, više nije prioritetno pitanje i nije jedino pitanje, nego je sastavni deo jedne šire političke platforme koja je ponuđena. I onda on je bez slimi ode u Brisel i kaže šta je zajednica srpskih opština, prvi put čujem, i onda to je još jedna provokacija ili ono... Nije provokacija, to je smišljena igra. Znate, neću da pregovaram, ni o čemu ne razgovaram, ništa. E, sad ćemo da molimo Albina Kurtija, Skobar ga bukvalno moli. Ajde, Albine, sad ti napiši taj nacrt statuta. Vreme je kao vreme. Ma koje vreme? Ko je odredio mandat i prestanak protesta Srba? Da li imamo deeskalaciju od strane Prištine u ove dve tačke? Nemamo. Da li imamo deeskalaciju od strane srpske strane? Imamo. Jer ovo jeste nastavak protesta, ali su protesti veoma mini i ne predstavljaju nikakav problem ni ugrožavanje bezbednosti KFOR-a. U međuvremenu KFOR nagoveštava da će novih 700 vojnika dovući na Kosmet, a govore možda i o hiljadama vojnika. Bivši šef Euleksa, čini mi se, također nagoveštava tako nešto ako treba, hiljade vojnika KFOR-a će doći. Ja postavljam pitanje... Uznemirujuće, dosta je problema. Videli šta je cilj? Jednostavno, ponašanje Albina Kurtija ne ukazuje na to da je on spreman da odustane od primjene nasilja prema srpskom narodu. I vidimo ono što je po meni možda i najveća opasnost iz izjave Escobara, koji je rekao, postignut je tim detaljem u javnosti, da je razgovor bio veoma, veoma težak. Meni je potpuno jasno šta su od njega tražili, šta su mu nagoveštavali i koliko je zapravo bio jednostran stav. Posle i kao što rekao, malo pre Republički hidrometeorološki zavod izdao je najnovije upozorenje na izlivanje reka i vremenske nepogode, upaljen je taj narandžasti meteo alarm. Šta to sve tačno znači i do kada će padati ovako obilne kiše? Kako nas vreme očekuje narednih dana? Meteorolog Slobodan Sovelj, moj gost, dobro jutro. Krenete, jao, do kada će ove kiše, ne možemo više. Što je mnogo, mnogo je 13. jun, čini se od aprila da nije stalo. Svakako sve druge tipove oblaka i to je zapravo mehanizam pospešivanja padavina. Tako da u toplijoj atmosferi padavine mogu biti i obilnije i ekstremnije. Se utisak da je nekada, da je nekako godišnja doba su imala sve svoje karakteristike i obrise, da se sad to menja, da sad, kako smo čuli neku dugoročniju prognozu, ako je verovate da će u novembru biti toplije, sunčanije nego što je to bilo inače u novembru mesecu, ali hajde da vidimo. Bitno nam je da ste nam rekli kako je to do kraja nedelje u narednom periodu, da će posle 20. konačno to leto u pravom smislu i doći. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam na pozivu.